U manastiru u pustinji bilo monašenje, bila vrućina i on onda je bio i revnostan, pa se valjda mršav, pa se ispostio, valjda ništa nije cijelu nedjelju jeo, a puna crkva naroda, kad u jednom trenutku otac Justin ga monaši, kad se on prostrije, pruži se koliko je dug. I dobro, polili ga malo vodom, digao se završeno monašenjem, to njega pogodilo. I poslije on kaže, vidi šta se meni dogodi. Pa šta se dogodilo? Pa kaže, evo, to mora da neka Božja kazna, kaže on. Pa rekao, kad bi mene Bog tako kaznio, kažem ja njemu, to ti znači, prekinuo si sve što si do sada griješio, sve je zbrisano i sad rodio se novi čovjek. Pa ti to tako tumačiš, pa kako drugačije nego tako. Nego tako, da. Ali već kada je bilo o njegovom monašenju riječ, onda njegov otac Milan negdje pominjao on ranije u vezi toga i zaprijetio da će ga ubiti ukoliko on se zamonaši. I sad on se zamonašio i treba da ide da javimo Milanu da je on se zamonašio. I Avo, Justin i Atanasije, onda pošalju mene da ja saopštim Milanu da se on zamonašio. Došao ja kod Milana, se znao ranije od njega i sa njegovim bratom. Još uvijek laik. Da, laik jeste. I došli mi, ajde, ne smijem ja uveče ništa da kažem, lijepo ja noći, ugostilo na mene ujutru, idemo u njivu, Milan da kopa i pričamo mi, ja njemu tamo pomažem, dolje negdje ispod u Brdarici. A on će da kaže, nego kaže, Risto, šta je onaj moj rekao? Šta ti je rekao onaj? Kaže, rekao negdje da će da se zamonaši. Hoće da se vjenča za kamen. Kad samo uradili to, kaže, ubiću ga. A ja došao da mu kažem da se on zamonašio. Ajde sad, reci ti njemu. Pa sam morao da se izmaknem, da me ne zvrga, onom motikom. Opasan bio Milan, opasan starac. I pa onda opet nešto, on tamo priča, ja pomenem, pusti, rekao, ova omladina, ne, izgubila svako pamet i poštenje. On kaže, onaj moj Zoran, ja kažem, Atanasijev. A on će da pogledao, nije razumio prvu riječ. Ponovo ja kad sam ponovio, šta ti ono reče? Pa rekao, ajde čeka Milane, pusti ova omladina, to je. Ne moš ti sad. Kad je on digu onu motiku, bježim jako. I pobjegnem, ali nisam otišao daleko. Gledam njega, on zapalio cigaru, sad poče. Dokle nije počeo ponovo da kopa, bio sam ja pored njega, poslije sam ipak otišao. I nije ga ubio, evo ga živoga. Nijedno mužicu. Čekaj. Dopustio si da kaže da je rekao napolje, a ti si pošao, kaže čekaj, sinko, uvijek se vrati, ovo je tvoja kuća, ali onaj proletar da mi nikad ne uđe u kuću.